šta je suština i svrha umetnosti u našim životima? Umetnost nas osposobljava da u sve većoj meri možemo da čujemo, da vidimo i da doživimo beskonačnu raznovrsnost i dinamiku sveta. Jer priroda je nesavršena. Da je savršena ne bi bila živa. A u njenoj simetričnoj osnovi vlada izvesno odstupanje od simetričnosti, izvesna asimetrija i time kretanje i tako oživljavanje. Najvažnije je da nešto oživi životom, ma i za trenutak, jer trenutak je car svog trenutnog carstva. Neponovljiv, nepromenljiv i neponištiv. Bilo pa prošlo, a nikad neće prestati. A svu tu lepotu naše oči stvaraju. A ona potpuna biva kad im pogled prodre u njenu sadržinu i njeno poreklo. Slikarstvo nas uči da slikamo očima. A opet, svaki slučajni zvuk koji ja ispunim muzikom, on je dar sudbine. Ja sam slušala od drugih, mudrijih osoba od sebe, da treba prigrliti patnju. Jer patnja je vrhunac našeg bića. Ko je izbegne, taj nije uspeh.